kompletno ludilo. Već smo to radili. Da. Ovo je snimak za anale. Ma nego šta? Imat ćete ovo. Munjo, šta imaš da izjaviš za dnevnik? Život je jako težak. Da. Skoči, care, skoči! Ma skoči, koga jebati! Ovo je kompletno ludilo. U kompletu. Kakav snimak. Perfekcija. Za website.
Igore, Munja je jači od tebe, brate. Bate, vidi šta radi, otkida, vidi ga, bate. Napusti slikanje. Beži, Munjo, beži, skloni mi se iz kadrova. Ne sam ja ti igram, beži, ne znam, majke mi, samo ti igraj, samo uživajte, ajde. To si ubeći. Kakvo kompletno ludilo. Pazi ovo. Gotovo je, osvojili smo Brisel, brate. Možda stavimo zastavu ovdje. Idemo na stavimo ovo,